Nikola, zdravo. Čekali smo centra i dočekali. Sad je obično pitam igrača koji dođe u Pirot. Kad su krenuli za ovaj grad i ko si dobio poziv, šta ti prvo palo na pamet? Pa, u suštini video sam da je to jedna dobra priča, da se radi s mladim igračima. Zato sam i prihvatio to. Ja sam ostao bez kluba, bio sam nekim probama u Španiji. I dva meseca sam bio bez kluba, imao sam par nekih ponuda po Srbiji, ali nijedna nije bila ta takva priča sa mladim igračima da se radi, da je tim dosta mlad. Zvao me, kako se zove, trener da dođem, ja sam došao. Ovde, mislim, momci su stvarno sjajni, ekipa je super, uklopio sam se, grad je prelep. Iskreno nisam to očekivao da je... Ne, ovde je atmosfera, ja bih rekao, porodično drugarska, vidjet ćeš je u gradu, tako da... Ovo je grad košarke, grad sporta, grad futbala. Ja se nadam da će biti na sledećoj utakmici puna hala. Ova utakmica sa Napretkom je bitna, ne bih o tome, ali o sebi. Gde si ponikao? Ponikao sam u košarkaškom klubu Crvena zvezda. Oho. Tamo sam igrao 3,5-4 godine. Nakon toga prelazim u Mladost iz Zemuna, gde sam već počeo dobijem neke seniorske minute u drugoj srpskoj ligi. Posle toga dobijam jedan poziv da idem na Tenerife u Španiju. Odlazim tamo sam bio par meseci, vraćam se zbog korone i zbog toga svi mladi stranci su dobili u suštini, kao kažem, otkaz. Vraćam se, odlazim u Borac iz Zemuna, B ligu da igram. Posle toga odlazim u Ameriku, 5 meseci dobio sam ponudu, vraćam se, završavam sezonu u Borcu. Prošle sezone Spartak Subotica. Ove godine sam otišao, eto, na probu u Bilbao par meseci u Španiju. To se nije dogodilo, vratio sam se, bio bez kluba i sad evo Pirot. I sad si došao na pravo mesto. A, tako je, nadam se. Evo ti ruka, nadam se da će biti u redu. Stepanović je već u pravoj formi, dobar momak. Jeste, jeste, sjajan momak, sjajan momak. Svi su dobri momci. Da, atmosfera je sjajna, stvarno. Jesi video nešto od Pirota, prvi utisak? Pa, u suštini, ja sam smeštao tu u stanu kod centra, taj centar i to prelepo mi je, iskreno. Stvarno nisam očekivao da je tako mali grad toliko lep, u suštini, prelep mi je grad, stvarno. Otiću malo više da obiđem, tek sam ja i stigao i raspakao se, sve ima vremena, naravno. Gde si rođen? U Beogradu. U Beogradu? Da. Želim ti sve najbolje. Takođe. Samo napred.